Zdravo. Skoknuću sam rekao dobrodošao u Pirot, pa da kažem i tebi. E, pa hvala. Ajde prvo o sebi kaži. Ko si? Ja sam Stanko, prezivam se Ilić, iz Beograda sam došao. Mlađe kategorije sam igrao u FMP-u, pa sam prvi profesionalni potpisao za Zvezdu, kasnije otišao nešto u Italiju, Mladost Zemuna, posle Dinamik, tako, dosta klubova sam promenio. U B ligi sam igrao isto za Planu, bio sam isto par puta ovde gostovao u Pirotu, tako da... Plana nas je pobeđivalo ovde. Ovde uvek bilo, da. Uvek da, ali mi smo jednom tamo njih, tako da... Da, tad nisam igrao, tako da... Da, da, da. Ali zato sad, eto, da se promeni to malo. Dobro. Verujem da si Zvezdaš u srcu, sad će biti Piroćanac u srcu. Tako je, da. Zvezda i Pirot. Da. Dobro, ajde one prve utiske kad si došao, sve okej za sada. Sve je super, da, onako, ljudi iz kluba, saigrači i ovako ljudi po gradu, prijatni su dosta, mesto je živo dosta, sviđa mi se za sada, tako da prvi utisci su odlični. Ja sam to iskoknuću rekao ovde, kada je košarka u pitanju, jo se fudbal broj jedan, ali prema košarci ljudi gaje neku ljubav. I vidjet ćete tu, postoji taj fluid između ljudi koji gledaju utakmicu i vas koji se borite, tako da ćete uživati pravo poštovanje. E pa to je baš lepo. Kažem, bio sam gostao već par puta ovde s drugim ekipama i znam da dolaze ljudi dosta da gledaju. Da. I to je lepo, tako da... Pirot ima ambicije, u stvari mi koji smo dugo u košarci očekujemo konačno da se stigne gore do vrha. Kako ti procenjuješ, jer su svi drugi pojačali, naravno, kao mi? Pa jeste, verovatno su se pojačali neke druge ekipe, ali mi smo krenuli od starta, kako se zove, ranije od ostalih, čini mi se, kompletiramo ekipu, evo danas treba da stigne još jedan igrač. Eto, ovo nam je treća utakmica koju smo odigrali, treba da igramo još neke, tako da mislim do početka sezone da će to biti kako treba. Tu malo imamo oscilacije, ali... Dobro, nova ekipa, mnogo novih igrača, mnogo je otišlo. Dosta igrača se promenilo, koliko znam, ostalo je možda njih par skansi od starijih i ostalo. Matović, ako je stariji uopšte. I Matović, da, ali eto. Čekamo Raške da se vrati. Raške, da, čuo sam da će on doći negde u novembru, čini mi se. Tako da mislim da će to biti kako treba do početka sezone. Ajde, neka bude, neka je sa srećom. Hvala.